U emisiji za Beograd često, dakle, gotovo svakog dana puštamo ove videomaterijale koji nas podsjećaju na našu odgovornost i naše ponašanje na ulicama Beograda. Međutim, sada nismo slučajno izabrali upravo, dakle, ovaj videomaterijal sa Vesnom Čipčić i sa njenim kućnim ljubimcem i, dakle, postavljamo pitanje kako se mi ponašamo u našem gradu, bar oni ljudi, dakle, koji šetaju svoje pse. Ali koliko volimo, kako volimo kućne ljubimce i kako decu da obradujemo i naučimo da vole kućni ljubimci i da žive sa njima, to će biti naša naredna tema u emisiji za Beograd. Sa mnom u studiju Nikoleta Novak, koja je veterinar i pisac za decu. I dakle, ovde imamo pregršt lepih i dobrih sadržaja kada su u pitanju kućni ljubimci. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Pre svega, dakle, hajde da kažemo kako, na koji način deca treba da zavole kućne ljubimce. Nekako oni će videti na ulicama ovoga grada neku kucu, neku macu, kod nekog u gostima, ali rađali se i stvarali se ta ljubav ili ona jednostavno postoji, pa sad ako dete zaželi, to je to. Ljubav se stvara, kako ne, ali najvažnije je kao uopšte u vaspitanju dece roditeljski primer. Kako se mi odnosimo prema životinjama, uopšte prema prirodi, prema gradu, deca gledaju od nas i uče. Prema tome, prvo treba da edukujemo sebe, a onda ćemo edukovati i našu decu. Šta vi kažete, na kom smo stupnju odgovornosti kada su u pitanju naši ljubimci? Pa dakle, ne samo na ulicama dok ih šetamo, nego i kako se ponašamo prema njima. Pa generalno napredujemo. Ja bih rekla da napredujemo jer dugo sam u ovom poslu i dugo imam kućnog ljubimca. Imam od kad sam ja bila dete i tada je bila potpuno drugačija jedna slika i odnos prema životinjama. Tako da kako god postoji negativnih aspekata i negativnih priča, mislim da kao društvo napredujemo svakako u tom odnosu. Vi ste pisali i pišete o kućnim ljubimcima, odnosno različite priče. Kakve su ovo knjige? Pa ove su knjige pre svega edukativne. Naravno, imaju za cilje da budu i zabavne za decu, ali baš na zabavan način treba da ih poduče važnim stvarima o držanju kućnih ljubimaca, ali i odgovornosti. Kućni ljubimac nije igračka, nije on poklon što kažu za novu godinu, nego za ceo život koji može da traje 14, 15 i više godina. Tako da deca moraju da shvate da to nije živa igračka koju će na kratko imati i koju će posle odbaciti. S kojom će se poigrati, da. Da. Evo mi sada i vidimo kakve su to knjige, odnosno dakle, priča o usvajanju. Vi ste također, čini mi se, usvojili psa. Jesam. Da. Jesam. Čak on je jedna od ovih knjiga koja se zove Kućni ljubimac. On je glavni lik. Ilustrator je nacrtao baš njega. Ja sam njega uzela iz azila i stvarno to bih preporučila svakome da usvoji, jer ta ljubav koju vam on pruži, ta zahvalnost nezamenljivo. Ja sam tokom života imala puno pasa, ali ova je stvarno specijalna. Zove se Raša i, kažem, glavni je junak posto knjige, bio je čak gost na sajmu knjiga, na štandu mog izdavača, tako da je postao i zvezda. Ove ilustracije su divne i zapravo negde neophodne u ovakvom izdavaštvu. Na koji način ste gledali, dakle, pisali i negde pokušavali da prenesete svoje impresije o kućnim ljubimcima? Pa, pošto imam i decu uzrasta kojima ove knjige odgovaraju, shvatila sam da nema stvarno odgovarajuće literature i moj izdavačka kuća Pčelica iz Čačka, oni su isto, svi su jako veliki ljubitelji životinja i nekako smo zajedno došli do ideje da krenemo da edukujemo decu i na ovaj način i da obezbedimo odgovarajuću literaturu. Tako da smo krenuli sa nizom slikovnica. Ova prva je Upoznajemo kućne ljubimce, koji je više kao priručnik, stvarno je za stariju decu, a čak i za roditelje. A onda smo hteli da približimo mlađem uzrastu knjige i sada postoji najnovija edicija koja se zove Priča o našim ljubimcima. To su priče raznih ljudi o stvarnim životinjama, o stvarnim njihovim ljubimcima. Uglavnom su to ljubimci nekih, da kažemo, poznatih ljudi, ali pričaju svaka na svoj način jednu ljudsku, toplu priču. Da. Kada govorimo o kućnim ljubimcima, dakle, i njihovoj blagodeti na naš život, šta biste rekli? Pomenuli ste, dakle, zahvalnost i ljubav, jel? Šta je ono što možemo, po vašem iskustvu, uopšte, dakle, ono što znate i čuli ste da naučimo od njih, a najdragocenije je u tom odnosu? Pa, posebno za decu, kućni ljubimci ih uče važnim životnim lekcijama. Kako god neke bile i teške,
bitne su za dete. Mi imamo tendenciju svi da malo previše zaštitimo našu decu, ali živeći taj život s kućnim ljubimcem, oni vidi šta znači razboleti se, šta znači imati mlade, šta znači ulaziti u nekakve sukobe i rešavati sukobe. Znači, sve ono što prolaze negde i... Što znači obaveza prošetati. Apsolutno, da. Skupiti izmed na ulici. Znači, to se sva deca sablazne kad im kažemo, ali imaš kucu, ti to moraš da uradiš. Zato što tako nije lepo kad zgaziš. Tako da treba da ih edukujemo i da shvate. Ima jedna i lepota ogromna, ali ima i odgovornost i težina toga imati životinju. Da. Usvojili ste kucu, a kada hodate ulicama našeg grada, je li situacija bolja nego ranije kada su u pitanju utelice? Pa šta da vam kažem, nisam sigurna, ne bih baš rekla. Trude se, ima jako puno ljudi koji se time bave i trude se, ali jednostavno ogroman je problem, tako da nije ga lako rešiti. Kao veterinar, evo, dakle, pričali smo malo pre o stomatologiji, ali, dakle, kada govorimo o negovanju naših ljubimaca, postoje li takođe određeni vremenski periodi kada se mora voditi kod veterinara na neki stomatološki, neki sistematski pregled, izvinjavam se? Radimo i stomatološki pregled. Naravno, da, ali hoću da pitam vezano za godišnje preglede. Kako ne, bile da su u pitanju psi ili mačke, treba ih redovno vakcinisati i treba ih redovno štititi od parazita, kako spoljnih, tako i unutrašnjih. Štititi svog ljubimca, mi štitimo i svoje zdravlje. Ljudi me često pitaju koje bolesti mogu da dobiju od svojih kućnih ljubimaca. Ako je redovna preventiva, te preventivne mere koje se koriste, mi maltene ne možemo da dobijemo bolesti. To je jako bitno da znaju, ljudi se plaše, nama su opasni drugi ljudi da nam prenesu koje kakve viruse, bakterije, slično, nego naš pas ili mačka koga redovno čistimo od glista, koja je zaštićena od parazita, koga vodimo na redovne veterinarske kontrole. I čak kažu, eto, konkretno zbog dece, da su kućni ljubimci žive vakcine. Da deca koje rastu s kućne ljubimce manje su sklona astmi, manje su sklona autoimunim bolestima, alergijama. Kako to objašnjavate? Pa zato što stvarno oni unose sa sobom određenu količinu koje kakvih bakterija, ali koje nisu... Imunološki sistem se jača. Jeste, tako da baš time što neku decu prezaštićemo, ne radimo im dobro. Dakle, ne stvarati stakleno zvono i... Apsolutno ne. A eto, ljubimci dođu kao nekakva vakcina. Tako da su zdravi i za psihičko i za fizičko zdravlje naše dece. Hvala puno na izdvojenom vremenu. I dakle, evo, dakle, topla preporuka svim gledalcima koji žele da nabave kućnog ljubimca, da prvo možda neku vašu knjigu kupe, da se upoznaju na koji način i kako će izgledati njihov život dalje. Kako ne, da se prokonsultuju s nekim veterinarom i to bi bilo jednako dobro. Da ne donose na prečac odluke nikako. Hvala puno. Molim.